U novoj epizodi emisije Život kao takav otkrivamo kakav je put do uspeha i šta nas sve na tom putu čeka. U našem studiju otvoreno govore voditeljka i spisateljica Vesna Dedić, TV voditelj Ognjen Amidžić i jedna od vlasnica produkcijske kuće Mirdan, Miroslava Damjanović. Ulažem protest tebi, produkciji, zašto se je ona nazvan kao uzoran otac i ja nisam kao uzorna majka. Danas deca ne maštaju. Njima su mobilni telefoni omogućili to da oni ne maštaju, da oni prosto ne žele da razmišljaju kao što smo možda nekad mi razmišljali. Iskreno, da si imao telefon, ne da ne bi maštao, ne bi si išao s telefona, da sam ga dobio kao mali. Pa majke maštaju. Hoće da vozi biciklo, hoće da vozi rolere, hoće tamo, hoće vamo. To sve danas košta, hoće muzičku školu, kupi instrument. Mnogo je talentovana za klavir i ona voli, super, kupi klavir. Odrasti imam pa ko reklamu za kondome da pusti. Napravili biste ludilo. Ne, sigurno bismo pobedili te godine. I imali smo ispreman i nastup jer je bilo u Atini to finale, ali eto, nažalost, desilo se to sramotno finale. Kad se posle toga i raspala država. Pa bukvalno mi smo u martu imali, u junu se odcepila. I ja kažem, štampa je vrlo često i vrlo nepravedno. I kako sam ja to izgovorila, ona meni ovako kaže. Slušaj bre, da ti kažem. Nije ti ovo emisija od izvora Dvake Čića već Balkanskom ulicom. Ma mi idem bre, mnogo si glupa žena. Ognjene, šta si naučio kroz ovu saradnju sa reality učesnicima? Najbolji gosti na svetu za emisiju. Ubedljivo. 22:30. Emisija Život kao takav u izdanju Mirdan Produkcije samo na Informer televiziji.